Ali nisi imao svest o tome. A da sam znao i tada, i možda bi si i ja pobunio oko cene. Ali ne znam, ni problem da kažem, nisam ni ispratio. Vi niste igrali zbog para, nego zbog ljubavi? Pa ne radi se o tome. Ovo, naravno da je svaki po tih poslova plaćen. Nije, nema veze, nego očigledno svako ima na svoj neki problem i ovaj viđenje koliko određeni ugovor treba da mu vredi. Mislim, to je, nema veze sa mnom nikakve. Ali ja se ni ne sećam tog perioda. A bila je galopirajuća inflacija. Da. Bilo je toliko, bio je neki telefon u to doba kad okrene čovjek broj i onda čuje kurs koji je tog momenta. Ali taj kurs se menjao svaki 5 minuta, tako da sam ja zaključio da oni nemaju vremena da nasnime to na sekretarici, nego da žena sedi s druge strane žice i da ovaj, i tako dalje. Mi jesmo gubili tada po 80 do 90% honorara u to doba zbog inflacije. Ako se sećaš, to je prosto bilo je frapantno u odnosu na ugovorenu cenu. Znači, ali to je bila sudbina čitavog društva. Nismo mi tu bili nikakav izuzetak. Ni prosto svi smo delili tu kao što su svi drugi ljudi radili u to doba. Vi ste mlađi čovjek, niste se verovatno tad ni rodili. Yes. Ali to je bilo vreme za kad su ljudi radili za 5 maraka, za 10 maraka i mi smo bili prosto svesni. Mi smo bili svesni ambijenta u kome se nalazimo i svi smo na to manje više pristajali. Ali pogledaju. Nije bilo drugog okvira. Nije bilo drugog okvira. Ja se sećam, ajde, mislim, ovo nema veze direktno sa serijom, ali ima veze sa vremenom. Ali u Narodnom pozorištu u to doba gdje je Bule danas direktor i upravnik, ovaj, u to doba je bio ovaj Berček i jedan mladi glumac je tražio da mu se honorar isplaćuje preko pića. Koliko je to Coca-Cola gore u restoranu na 4. spratu Narodnog pozorišta. Jer to što on dobije, on ne može da to da popije, ne znam, Coca-Colu čestito i tako dalje i tako dalje. Kao ilustracija kao to vreme. Ali mnogo je važnije u stvari da je od vrednosti, tada procenjene vrednosti, ono što je mnogo veća vrednost je da to danas postoji da se reprizira. To je dokaz da smo ipak nešto uradili pošteno, da smo uradili časno, da ne moramo danas da gledamo u zemlju i da nas bude stid i sramota. I ja mislim da to jeste upravo to što si rekao, najveća satisfakcija za jednog umetnika, kad vreme koji je neumoljivi sudija, koje sve krnji, koje sve ruši, ako uspemo da pretrajemo i da se te serije gledaju jednoga dana, i za 20, 30, 50 godina, znači da smo uradili nešto sasvim, sasvim dobro.